Dobar den nasite, jaz znam que ni és meu favorit, ama treba da sabor amic ni és meu favorit. Jaz mislim дека treba da se fokusira no na prevarot, treba da sabor abime i treba da imame počit i treba da igrame kako nije se igrame site na prevari. Jaz sam gor, da vidim tuka pak i jaz treba da se spreman kako que igrame protiv najgolen ekip i sve to. Da, imame mnogo igrači, Sega Mirkulovski tuka, ama jaz mislim дека treba da prevan so drugi igrači, imame šansa sa site. Povek ili pomako igrači te znal kako treba da igrame i nije sme mnogo i Sega, na primer, Mirkulovski tuka, ama jaz sam mnogo zadovoljen što ni imame dobri igrači. Site misle дека ni sme favorit, ama treba da igrame i treba da igrame mnogo na prevari, nije znajme дека Macedonia igra tuka doma, samo treba da mislime que igrame prvo na prevar i posle que vidime. I jaz znam дека site saka da pobedime lesno, ama jaz očekova mnogo teško na prevar i treba da igrame dobro, treba da igrame jako kako se koga napravime. Da, ama igrame tuka u Makedonija, najvažno. Jaz mislim дека site možda da gleda reprezentacija, koga igra reprezentacija cela Makedonija treba da gleda i сега que igrame u Vitola i jaz mogu reći da doan tamo, što tamo mnogo saka da gleda rakomet i reprezentacija da treba da igra sekare. Različno što treba da patuban. Porano, jaz treniram su Vardar i posle ponedeljnik možem da treniram tuka, ama ne treba da patuban i сега treba da patuban, da je poteško za mene. Jaz imam poteško ti su makedonski, treba da učam malče, ama jaz treba vreme, ama jaz mnogo reći da vidim tuka, što koga jaz pominav tuka 4,5 i su mnogo reći da vidim tuka, da možem da dojdam ponekoga tuka i que usivam mnogo.